Dobro, znači 2 tjedna nije bilo previše. Ne. Razmišljaš možda da ostaneš? Pa, ne mogu sad ništa obećat, ali ne znam. Znam sigurno da neću sad, ne znam, navalit odmah sutra na meso, zato 2 tjedna nisam imao meso. Nije mi onako, nije mi toliko. Ali reducirat ćeš u principu. Pa da, sigurno ću ga manje jesti. Za početak ću ga sigurno manje jesti.